Svakako ovaj park je, čini mi se, jedini u ovom delu grada, tako da je svakako potreban. Preko puta je mlekarska škola, puno dece koji su i do sad koristili ovaj park, onako. Na divlje nije taj park bio uređen kako treba, namera nam je i obećavali smo i ranije, malo nas je, su nas oni radovi na Keju, su nam pomerili ovaj termin, ali svakako lepo je vreme, završit ćemo sve do kraja građevinske sezone u ovom parku, osim posejavanja trave, to ostaje za proleće, sadnja cvetnog rasada i jedna živa ograda od onog lepog berberisa kao što je na parku Kaleo. Otprilike želimo da ovaj park bude sličan onome, dakle, bit će tu 12 klupa, istih kao što su rađene tamo, pet će u ovom klubu biti sa naslonom, ostale bez naslona. Trenutno radimo na dovođenju električne energije, ide onda kabliranje podzemno sa tom elektroinstalacijom, vodovodnom instalacijom, dakle želimo da i ovdje imamo uvedenu vodu, da možemo te travnjake da zalivamo, da održavamo onim toplim danima. Namera je da ovaj park bude prelep, da liči sa onim prelepim na onom ulazu u grad, ovaj, kod Kalea. Obećali smo da to uradimo, evo, da kažem nekih 15-20 dana već se videti obrisi onoga kako to u proleći treba lepo da izgleda. Upravo sam to hteo da vas pitam za termin, sada se trenutno popločava parter ovde, tu su staze, sve je to jako lepo izgleda, ovim kamenim peščarom se radi. Da, mi smo iskoristili ove ploče sa trga, dakle, te ploče su skinute, ima nekih možda i deseta godine, tako mi smo ih... Ali njima vek ne prolazi. Da, tako je, mi smo ih čuvali i koristili tako za sređivanje staza u parkovima, mislim da je ovo neka zadnja količina, valjda ćemo imati dovoljno, tako da njih nismo kupovali, nisu bile neki trošak. Uradit ćemo tu još ovu prilaznu stazu i to je već pri kraju, to je posao koji ide sporo, dakle, vi dnevno možete namestiti nekih 10-15 kvadrata, ali naredni posao koji je vrlo važan je postavljanje tih stubova, kandelabara, da uvedemo ovde rasvetu, da uvedemo vodu i verovatno za sad vodu, kanalizaciju ne, da možemo da taj park posle lepo izgleda. Koliko je vrednost ove investicije i ko sve finansira? Pa mi još uvek ne znamo. Mi imamo jednu poziciju u budžetu za sređivanje i održavanje parkova. Verovatno će vrednost biti preko milion dinara. Dakle, sama rasveta će koštati oko 300 i nešto hiljada. Razvođenje ove vodovodne instalacije negde 100 hiljada. Oko 250, možda i nešto više hiljada koštuju klupe. Tako da će to sigurno biti preko milion dinara, možda milion i 200-300, vidjet ćemo to na kraju, ali svakako sredstva postoje, nešto iz lokalne samouprave, nešto ćemo dodati mi, tu je rad naših radnika, oni su već desetak dana, bit će to još nekih desetak dana. Uradili smo sređivanje ovih krošnji na drveću, potrebna je seča nekoliko stabala, radi se o topolama koje su prema kućama i ugrožavaju već dosta i krovovi i te objekte, tako da će se to raditi u narednih desetak dana, ne ovog, nego onog narednog vikenda, i da polako to privodimo kraju i da građanima, pre svega ovim đacima ovde, damo na korišćenje i na čuvanje, normalno da oni to trebaju čuvati. Kad kažem klupe, normalno podrazumeva se da će to biti i kante za smeće. I eto, tako još nekih 15 dana pa ćemo ovde doći da onako prošetamo kad se radovi završi.